Otišla sam u dvorište da se ljuljam. U redu, dušo, nemoj dugo. Napolju je bilo idealno vreme za ljuljanje. To je bio Ivin omiljeni deo dana. Šta je ona tamo na mojoj ljulji? Iva je oprezno prišla ljuljašci i na njeno veliko iznenađenje ugledala je dve gusenice. Kakve su ovo gliste na moje ljulji? Kako ste dospele uopšte ovde? Mi nismo gliste, mi smo gusenice. Wow, pa vi pričate. Ćao, ja sam Iva, a kako se vi zovete? Ja sam Geri, a ovo je moj brat Tomi. Ćao Geri i Tomi, šta tražite vi ovde i to na mojoj ljulji? Pa krenuli smo u potragu za hranom. Mnogo smo gladni. Gusenice su i onda ispričale kako se spremaju za proces transformacije. Moraju da sakupe i pojedu mnogo hrane kako bi imale dovoljno za naredni period i da nađu sigurno mesto gde će moći da se učaure. Znaš, mi ćemo da postanemo veliki lepi leptiri. Kako je to uzbudljivo, ja mogu da vam pomognem. Mi kući uvek imamo puno hrane i ja mogu da vas čuvam. Hajmo, jedva čekam da vas pokažem mojoj mami. Iva je uzela gusenice u ruku i otrčala u kuću. Mama, vidi šta sam našla, ovo su moji novi drugari. Jao Iva, kakav su ti to gliste, odnesi ih napolje. Ali možemo da ih zadržimo, molim te. Iva je cupkala oko mame i objasnila joj da su to zapravo gusenice, koje će se uskoro pretvoriti u leptire. U redu, zadržat ćemo ih. Mogu da budu kod tebe u sobi. Iva je uz maminu pomoć namestila par grančica na svoj radni sto i napravila dom za njene nove drugare. Izvolite, ovo je vaša nova kuća, jel vam se sviđa? Wow, ovo je super! Geri, pogledaj koliko lišća ovde ima. Hvala ti, Iva. Mala devojčica je bila presrećna. Provodila je dane šetajući sa gusenicama po dvorištu. Zajedno su se ljuljali i igrali, pa su zatim skupljali lišće i hranu, a omiljeni deo joj je bilo veče kada su pričali priče za laku noć. Dani su prolazili i jednog jutra Iva je otrčala do svog stola da pozdravi gusenice. Dobro jutro, drugari! Šta? Pa gde su nestale? Iva je bila uplašena i tužna i odmah je pozvala svoju mamu. Mama, moji drugari su nestali, ja ne znam šta se desilo. Polako, dušo, hajde da vidimo. Jel vidiš ove dve zelene loptice na grani? Mama je zatim Ivi polako objasnila da njeni drugari nisu nigde nestali. Tu su i dalje, ali su sada u svojim čaurama. Tu će biti neko vreme dok ne sakupe dovoljno snage i sna i zatim će da izađu iz svojih čaura kao veliki leptiri. Dobro je, baš sam se bila uplašila. Ja ću da ih čuvam onda dok se ne izlegnu. Iva je ceo taj dan provela za svojim stolom gledajući u male zelene loptice. Pitala se koliko će dugo morati da čeka dok njeni drugari ponovo ne izađu. Prošla su još 2 dana i Iva je nestrpljivo otrčala do svog stola da vidi male zelene loptice. Ali njih više nije bilo. Jako se rastužila. Tada je začula neki poznati glas. Hej, Iva! Iva je gledala po sobi, ali ništa nije videla. Hej, ovamo! To smo mi, Geri i Tomi. Mala devojčica je pogledala ka krevetu i ugledala je 2 prelepa leptira. Wow, pa vi ste se stvarno pretvorili u leptire. Kako imate lepa krila. Leptirići su lepršali po sobi da joj pokažu u šta su se pretvorili. Sleteli su joj na ruku i zahvalno se naklonili. Hvala ti, Iva, bez tebe ne bismo uspeli. Ti si nas hranila i čuvala i uz tvoju pomoć smo uspeli da porastemo u velike leptire. Iva je bila presrećna što je dobila nazad svoje drugare. Shvatila je važnost brige o drugima, a njena mama je bila zahvalna na njenoj radoznalosti i veselom duhu. Naizgled nestvarno, ali prijateljstvo se rodilo između neobičnih drugara. Svaki put kada bi Iva izašla napolje, oni bi je čekali na ljuljašci. Provodili su dane igrajući se po dvorištu.
Iva bi trčala i skakutala okolo, a njeni drugari bi je pratili uz pesmu.